Stanari zgrade u ulici Branka Radičevića protive se rušenju garaža iza zgrade okruga gdje je planirana izgradnja parking prostora. Tvrde da je grad bespravno uknjižio u svoje vlasništvo deo parcele, odnosno dvorišta. Oni koji imaju garaže na ovom prostoru kažu da su one u njihovoj svojini, da su izgrađene 70. godina prošlog veka na osnovu građevinskih dozvola i neophodnih rešenja. Ljudi su uknjižili te garaže i oni su u katastru vode kao vlasnici. Za sebe lično tvrdim, imam kod sebe dokumentaciju da sam ja vlasnik garaže, da je ta garaža uknjižena i sa građevinskom dozvolom. Garaže jesu imale odobrenja, ali oni jesu vlasnici garaža, ali zemljište nije njihovo. Znači sve ove godine su oni koristili ovaj prostor. Garaže su tu bile, niko od građana nije plaćao zakup zemljišta koje je koristio. Građani ističu da nije napravljena razlika između limenih montažnih garaža i onih koje su građene od čvrstog materijala kada je doneto rešenje o rušenju. Građevinska uprava, njihovo odeljenje, izdaje rešenja da se uklone privremene montažne garaže. Oni objekte koji su sagrađeni sa građevinskim dozvolama od čvrstog materijala na osnovu projekta, oni te objekte tretiraju montažnim limenim garažama. Stalni sudski veštak dao je svoj nalaz i mišljenje u kome stoji da se ovde radi o stalnim objektima od čvrstog materijala, a ne privremenim objektima, kako to stoji u rešenjima o rušenju. Vrsta materijala ne određuje karakter objekta, tako da mi smo doneli istovetno rešenje za sve 45 garaže i sve 45 garaže će biti uklonjene. Pokrenut je i sudski postupak. Mi smo pokrenuli tužbu sa predlogom za izdavanje privremene mere. Taj postupak je hitan i sud je u obavezi da postupa u roku od 8 dana. Do danas nije doneo privremenu meru. Ova tužba je podneta iz tog razloga jer nastupa nenadoknadiva šteta. Stanari kažu da nisu protiv uređenja, ali da nisu saglasni sa onim što je planirano. Svaki od stanara želi uredno dvorište, ali niko od stanara se ne slaže da mu se uruši privatna imovina. Stanari su prevareni. Ovde neće biti uređenja dvorišta, ovo drveće koje vidite ovde se seče kompletno, garaže se uništavaju i ovde će biti dvospratna metalna garaža. Projektom je predviđeno 74 parking mesta, postavljanje javne rasvete i uređenje okolnih zelenih površina sa mobilijarima, klupama itd. Bojan Pešić, načelnik Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne delatnosti Gradske uprave Pirot, kaže da uložene žalbe ne odlažu izvršenje donetih rešenja i realizaciju projekta.